Zbornik poezije i kratke proze mladih sa prostora naše opštine, naša gošća Slađana Šimbrak. Dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan. Kao da je juče bilo kada smo prelistavali i čitali prvu knjigu. Evo, sada je pred nama Svetlost dana ugledala i druga knjiga. Da, konačno. Baš mi je drago što mogu. Evo, imali smo do sada već dve promocije. Eto, nadam se da će nastaviti da izlazi. I treća i četvrta. I treća, tako da. Kako ste zadovoljni promocijom? Mislim, ti kako si zadovoljna, obzirom da si ti ovdje urednica? Ja sam prezadovoljna. Kako i da ne budem? Mislim, posle, evo prve, imali smo ipak malo veću pauzu, očekivali smo da će ranije da izađe i baš mi je drago što je izašla i ova druga knjiga i što smo uspeli ovako da je ispromovišemo i onako, bila je jedna neformalna promocija u klubu Pevac i nakon toga... I u kojoj nije bila knjiga, da se pokaže. Da, nažalost, ali ova knjiga je izašla dva dana kasnije, tako da smo je imali spremnu za drugu promociju u biblioteci. Evo da kažemo nešto o Džbuelju 2. Koliko ima pesnika? Ovaj put ima 20 pesnika. Svi su sa teritorija naše opštine, kao što je bilo i u prvom broju. Opština nam je bogata mladim talentima, poetskim. Pa, eto. Eto, nismo to ni znali. Eto, sad znamo. Ja bih pomenula ko je učestvovao u uređivanju zbornika. Tekstove za ovaj broj zbirali su Jelena Puhak, Mirko Jovanović, Stefan Ilić, Slađana Šimrak, Maja Korolija, Milica Ostojić i Branislav Sarić. Predgovor je napisao Dragan Babić. Logo zbornika, to je ovo, je uradio Zoran Jovanović. Sve ilustracije u knjizi, kao i naslovnu stranu, uradila je Milica Ostojić, izdavač je Centar za kulturu, a štampao je Savpo Stare Pazove i najveću zahvalnost dugujemo Kancelariji za mlade i opštinskoj upravi koji su nam omogućili financiranje. A kako su birane pesme? Pretpostavljam da je bilo mnogo i više pesama, nisu svi mogli da stanu. Da, bilo je. U prvom broju mi smo ubacili sve pesme i sve autore koji su nam poslali. Ovdje smo napravili selekciju i recimo, ajde, od pristiglih radova odabrali smo polovinu autora, okvirno toliko. Odabrali smo ono za što smo smatrali da... Znači da će možda u trećem izdanju biti više od 20 pesnika? Pa, ja se nadam da hoće, zato što, eto, sad je već više ljudi čulo za zbornik, već su nam se javili neki koji nisu do sad znali za to, tako da se nadam da će biti i više. Evo da čujemo jednu lepu tvoju pesmu, obzirom da... Niko od drugih autora nije tu, ali bit će prilike da pozovemo nekoga od njih pa da čujemo i upoznamo ih. Onda ovako. Puštamo se. Još uvijek sanjaš o drugom kraju sveta, izrikšit i umoran. Misliš da nas bolje od ovog ima u sebi. Ne pojmiš koliko su opruge široke kad si car koji umjesto psa šeta usisivač. Raspredaš o bliskosti kad ukapiraš volšebnost mojih pisanih reči. Ali ne pamtiš kad sam tonula u gradu s deja vu drugih dimenzija i pogleda i ne pojmiš ko sam kad ćutim. E zato na popisu naše imovine ne postoji sito za zajedničke misli. I mogu satima da ti ne pružim ništa, da ne shvatiš zašto. I mogu polako da prestajem da te sanjam, lave, tebe i stepenice u sumrak. Ne prihvatam tvoje virtuelno lice, pravo mi se dopada više, pa idem. Iako u planinskim vozovima nema sedišta za moje unutarnje prevrate. A porazit će me i neosvojive kočnice čamaca izbaciti nadu da se dobikujem sama sa sobom kao reka, da pravim buku, razbacujem diskove i hranu. Nemoj da propustiš priliku da tad budeš negde drugde. Da ti oprostim ćutanje, suviše sam mlada, ali želim posle rata da te nađem i pitam kako se živi kad se samuje, jedro drži i ljubav sprži kad ti se priviđaju noge koje nemaš. Eto. Bravo, lepo. Lepa pesma. Jel imaš još koju? Jel možemo očekivati neku tvoju autorsku zbirku pesama? Ja imam jednu autorsku zbirku za sad. Izašla je pre dve godine u izdanju Srpske književne zadruge i Valjevske gimnazije. A druga je... Pa u pripremi, mogu da kažem. Čim ćeš se baviti u životu? Hoće to biti i dalje pisanje pesama? Pa hoće, svakako, ali pošto studiram nešto drugo, onda eto, planiram da pokušam da uskladim ta dva. Slađo, hvala lepo na učešću u emisiji. Ja se nadam i
trećem izdanju. Jeste zna otprilike kada će to biti, jer se prikupljaju pesme, materijali? Pošto smo sad tek završili sa ovom drugom promocijom i sad ali ne znam da li smo da će biti ima interesenata. Da, da. Ja se nadam da ćemo mi u narednih recimo mjesec, dva da raspišemo novi konkurs i da ćemo već početi da prikupljamo. Puno pozdrav svim onima koji su učestvovali u realizaciji ove lepe knjige i pozdravljamo svih, kako si rekla, 20 pesnika. Još jednom hvala lepo na učešću u emisiji. Znaš parolu jednokratno povratno, to nikako kese, nego platnene kese obavezno. I prijatelji naše emisije se pozdravljaju i zahvaljuju se na gostovanju. Hvala mnogo. Hvala i tebi.